Koje ste visine? 169. Sa štiklama. Sa štiklama, a ako vas zanima bez, ako to, aha, to je 160. Dobro, sad jedno lično pitanje. Koliko imate godina? Opa, baš ste lični. Ovaj. Takav je upitnik, šta da radim? Aha. 28. 28 čega, Anđelka? Bim struka kad kupujem pantalone, 28 možete da zapišete. A to pitanje nemamo. Aha, pa dobro, ništa onda. Dobro, koliko godina imate? 30. 30 čega, Anđelka? Dužine pantalona, Andrija, kad kupujem je 30. Pa nije čovjek Schneider, nego trener. Šefe!